I pozdrav ljudi, došli u novi klip. Ćemo ući u četvrtu arenu, možda. Ćemo vidjeti da li možemo ući u četvrtu arenu. Ok. Prvo ćemo čekati njega da im se staviti. Ok. Kanal. Da. Bacit ću Valkyrie. A tu ću nariješiti. Da baš stavim. Fireball. I bam. Gotovo. Ok. Ćemo ovo. Ovo će. Ovo će. Baby Dragon. I dobio sam Skeleton Army. Zaboravio reći. Tako. To se ili već tako. Sad ćemo da meni tako. Je. Ajmo da. Aj, brate. Pa ne, jao. Wonder. Valkyrian. Ok. Dobro, želi se nadra. Prvo ćemo ova poli dole. Bacimo princa, pošto ima ove Skeleton Army. I bacimo gore odmah ovo uništio. Tu, bacimo odmah. Bacimo mini tako. Tako. Ja kad sam uništio. Kako bi to stvari mene uništiti? Ne. Jaj. Bacimo od Baby Dragon. Cijeli tako elixir moramo ovdje sad probat nešto uradit. Bacimo Thundera. Ovo. On je dobio princa. Fuck. Dobio princa. Izbog za mene. Šta je ovo bilo? Šta ću baciti? Kada ovdje? Tu. Bacit ćemo Baby Dragon. Bomber dole. Ok. A ne, brate, to je jo. Dajem bacit princa. Dobro. Ne, to, joj, konj. Da li ćemo nešto? Nemamo šansu. Sada možda još jedno 10 sekundi bilo bi dobro. Sučas. Ok. Inače napravit ću live uskoro. Povodom 20 subscribera. Iako sada imamo 15, mislim, napravit ćemo live povodom toga. To će biti ekstra, radimo live 2 sata, možda ubacim još neke youtubere, ili ćemo ono samo live, ono kako pričam što će biti na kanalu i to. Ne najbolje sam predstavljamo da bacim neke novi uvod, ili ću baciti samo jednog, i bacimo dva, bacit ćemo dva, najmanje, pošto ono, zašto ne? Sada napraviti epizodu 10 minuta najmanje, jer ono, why not? Ok.
Ne. Bam. Yes, пошел. Yes, пошел, брат. Yes. Где? Ты наша. Мы возьмем колу, и он сюда попадет. Yep. Морден игра. Там за торнадо. Не играй. Что? Help он что? Remember? Over принца. No. Убрал бомбер, давай, на, давай. Давай бомбер, как хайд не что. Ну что? Почему убить? Ну что? Не два будут. Как выпить него ярче? Пацаны, волк. Она могла засосать. Она ова наша, может быть наш. Tu наш, готов. Три грамма. Koji nam sad uđemo u arenu. Čekaj u klipu. Ja mislim. Ovdje. Fali nam još malo. Evo, to ćemo arenu čekaj. Šalim se. Nismo još malo fali. Čovjek na 6 slova sa 5. Zna moj fur. Cela 2. Ne. Kasno kad imate Goblin Kapan Barrel, kad to imate. Mislim imam ja na koristim. Mislim na level 1. Mogu naboriti na level 2, ali neću. Čekaj kako dobijem novi kartu da mogu upgradati. Idem tu. Bam. Treba mi 4 hita bog. Da uništi jebenu valkiriju. Ne, što sam radio? Gore ću operaciju, to je lakše. Htio sam gore. Tiško. Tu. Bacimo gore. Ok. I ovu kidu se ne brinim. Pucat će možda i princes. Hoće. Što je ekstra. Bacimo gore. Bacit ćemo gore princa. Tu još on ubio to rano. Bačiti. Fuck. Idemo. Može. To. Nisam se ubio. Ne. Stani. Da, ne. Fuck. Da bi biti triple Oryx, a ne double. Brzo double. Ti zadnje što ćeš baciti, čuj. Ti zadnje što ćeš baciti. Bez kažeš.
Znam što se i 2 baby. Šta? 2 baby dragona. Treba da me... Ne. Vidi meni peku sam bacio. To je mislim nor. Ja sam moram čuti. Ne. Kad će ovo... Tu. Dobra praca. Kad sam ovo bandera. Kad sam ovo... Ne. Tu. Oh my god. Nećeš. Ne mora da sam pobjedio sad. Jeste nešto. Tu je... Nećeš. Ne. Nemoj molim. Pobjedio sam. Ne, brat. Fuck. Brat. Ну что, мы еще просто победили главную транспарент. Иди. Бомбер. Батя, стать. Окей. The hell. Pussy over. Skida puno boga. Puno skida hoga. Uče sam ovako puno skida hoga i jako sam ga imao. Sam ga ovako puno skida hoga. Normalno. To. Samo sam pomogao. Puno sviša piće. 3 mi je ostalo. 3. To je brat. Tu. Prema računam pobjedu uvijek tako sam uništeno. Jači. Sad idemo na drugu. Uništimo oba dvije. Sad idemo uništimo oba dvije. Sad ćemo uništimo. Zato... Odaše... Dvije... Sad ne znam na koju će pratiti. Sad ne znam... Dajte na licu da dosta. Sad ću vas zbuniti. Nemamo toga ništa dalje. Da, ne, Rider. Dobit ću gotovo. Sigurno da ste polo, evo ovdje. Gotovo dalje. Moje. Pošto smo uništili oba dvije kule. Sad smo ovdje napala. Samo ovdje. Ovdje. Malo... Ne. Velika peka! Ona skida puno bogan. Ali like for this. Moram staviti jer ako ubije. Na šebre. Ne znam se na... Uspati. 14 minuta snimam. Koliko mi briga. To. Četvrtka arena pa. I 5 1. Ok. Special offer. Ništa. Sada smo vidjeli četvrtu arenu, ali ovdje otvorim Crown chest. Fali mi još jedna pobjeda. Ako izgubim, šta ću? Ući ponovno. Ne znam se sve. Pum.
Ovo su nisam gledala. Bam. Evo da napravite push sa Big Dragonom i Princem. Jer ako pusti oni Skeleton Army, Dragon će ubiti. Jako što već svi znate, ali eto, da kažem. Čisto. Da znate. Kako ne znam. Navikni. Dobro, neće praviti velike probleme. On je kao Giant, ali ono... Neće mi kao ne misli ništa. Neće mi to misli da neće ništa. Neće mi to ništa kudu. Na ovdje, eto. Ali ovo imam. Čekaj, 8, još ovo pobirim tu. Da krajem čisti moj. Potrebio mi telefon. Ok, Clash of Clans. Igram njega ako niste znali. Igram ovo je noob. Bravo, sad. Šta god stavim uništit ću. Odsjetom bombera jo. Valkyrije. Napravno neću uništiti. Jer sve. Ne bojim. Otbor. Ok, otvorit ćemo Crown Chest. 281 gold. 2 gena. Hog Rider. Barbarian. Goblin Hat. I Knight. Ok, sretan sam. Dobili smo Hog Ridera iz Crown Chesta. Stavit ćemo ga odmah umjesto Fireball. I šta? A vidjeli smo ovo foto. Chest. Neću Chesta. Moram jedno čekati. Oto. I to je to. Dobio ti. Ajmo još jedno.
treba za Arenu 5. To ćemo u drugoj epizodi. I nadam se ako ste uživali u ovoj epizodi, ostavite like, komentar. Hajmo da stignemo do 10 lajkova. Da stignemo do 10 lajkova. I pravit ću specijal. Ne za 10 lajkova. Pravit ćemo specijale. I napravit ću jedan kanal za nešto. Ne znam. I vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.